Prošle sedmice održana je Skupština grada na kojoj je nezapaženo prošla tačka 10 po kojoj je izmenjen osnivački akt GSP-a. Tom izmenom gradsko saobraćajno je izgubilo ekskluzivno pravo na autobuski prevoz u gradu. To znači da će Beograđane prevoziti svi oni koji prođu tender 2015. godine. Postavlja se pitanje zbog čega je Đilas žurio da dodatno zaduži GSP. Obzirom da ovo preduzeće cepkaju na sve moguće načine, u ovom momentu se uključio i OKC, takozvani operativno-kontrolni centar Direkcije za saobraćaj, koji bi trebalo da preuzme kontrolu saobraćaja u gradu. Direkcija za saobraćaj ima svoj operativni centar koji bi trebalo da preuzme planiranje i upravljanje saobraćajem. U zadnjih mesec dana se desilo to da su preuzeli pogon Zemun, znači da kontrolišu i upravljaju celim pogonom i vozilima i osobljem. Međutim, zbog čestog pada sistema, oni jedan deo posla vraćaju našim otpravnicima i našem operativnom centru.